Na osnovu nedavnog događaja zbog kojeg je Meho Omerović, narodni poslanik Socijaldemokratske partije Srbije, smatra se počinio krađu u jednoj prodavnici na frankfurtskom aerodromu, Maja Gojković je istakla da sve ono što je govorio o medicinskim problemima, toga u izvještaju nema. Ono što je očigledno, to je da se pred policijom na aerodromu nije zalazio u to obrazloženje koje je javnosti predočio i samo se pozvao na diplomatski pasoš. Razgovarala sam i sa poslanicima koji su bili u toj delegaciji. Oni ništa nisu znali o tom događaju jer je poslanik Meho Omerović nekoliko sati kasnije, kada je pušten posle privođenja na aerodromu, došao u Brisel, on im se pridružio i nije im rekao da je imao problema na frankfurtskom aerodromu. Jednostavno to je prećutao, tako da smo svi zajedno saznali šta se desilo u Frankfurtu samo putem medija koji su na neki svoj način to saznali i objavili. Kazala je da je narušio ugled kruga narodnih poslanika, te da će se on morati sankcionirati. Zaštitit ću parlament od takvog ponašanja, a sada je na samom poslaniku Meho Omeroviću da donese odluku, kao naravno i na strani njegove poslaničke grupe ili stranke, da razgovaraju o tome kako parlament ne bi bio taoc ovakvih događaja. Da li će biti procesuiran u Nemačkoj ili ne, zavisi od toga kako oni posmatraju taj diplomatski imunitet i da li može da se procesuira, ali meni je potpuno jasno šta se desilo iz tog izveštaja i ja apelujem prosto i na politički moral aktera u tom događaju da razmisle o tome, jer nemoguće je u takvoj situaciji da dalje bude član nekakvih delegacija koje idu u inostranstvo ili da predstavljaš važan odbor za ljudska i manjinska prava. Građani Sandžaka ovaj čin osudili, istakavši da je i svoj narod na ovaj način veoma loše predstavio.